Pa evo, najkraćem, za nas je najbitnije bilo, rekao sam to i pre utakmice, da probamo da osvojimo tri boda i uspeli smo u tome. S obzirom na broj utakmica i umor i celu situaciju, mislim da je to danas bio prioritet. Takođe, mislim da smo imali priliku da ranije završimo utakmicu. Otprilike sve ono što smo radili u prethodnih 5-6 meseci stalo je u ovu jednu utakmicu. Često smo bili u situacijama da mnogo lakše završimo utakmice i dobijemo, na kraju dođemo u situaciju da strepimo. Ali dobro, to su neke stvari koje ćemo morati da korigujemo u buduće. Što se tiče radnika, čestitam na fer i korektnoj igri i mom kolegi sve najbolje u nastavku prvenstva, zaista od srca. Vidjeli ste da Partizan Turec svega bi čestitao Partizanu na zaslužnoj pobjedi. Mi smo pokušali, prvo poluvrijeme smo, mislim da smo igrali bolje nego to drugo. Drugo poluvremenu je Partizan bio mnogo bolji od nas. Pokušavali smo na svoje načine da ugrozimo gol Partizana, međutim bilo je jako teško. Oni su u ovom trenutku mnogo kvalitetnija i bolja ekipa od nas, tako da mi moramo da se orijentišemo na ove ekipe koje su tu s nama u borbi za opstanak, da pokušamo tu da osvajamo bodove, jer je teško protiv ovako kvalitetne ekipe, teško je bilo uraditi što pokušavali smo na neki način. U prvom poluvremenu, kažem vam, malo više, u drugom je bilo to dosta slabije. Uglavnom, sve o svemu čestitao bi igračima koji su pokušali da daju sve od sebe. Nismo mogli danas, Partizan je prejak za nas. Hvala. Pa rekao sam malo pre, čini mi se, u uvodu da je otprilike ova utakmica pravi primer cele polusezone. U dosta utakmica mi smo postizali dosta golova. Mi smo jedna od najefikasnijih ekipa u Evropi po broju postignutih golova u zvaničnim utakmicama. A kad saberete broj šansi koje smo promašili, to je zaista frapantno. Rekao sam već da nam još uvek fali koncentracije, mi jako brzo dođemo gore i to je jako teško za naše protivnike, ne samo u našoj ligi, videli ste i u Ligi Evrope, da su naši protivnici jako teško branili našu brzinu i hitrinu gore, ali isto tako završavati akciju u toj brzini nije lako. Tako da smo bili često u situaciji da promašimo mnogo šansi i to je segment igre, jedan od segmenta igre u koji moramo da popravimo. Podsjetit ću ponovo da smo ova ekipa praktično prošla samo jedne pripreme, a većina stranaca nije ni te jedne pripreme i da ima tu dosta još stvari koje moraju da se uigraju da bi to funkcionisalo još bolje. Morali smo bolje da odigramo. Na našu žalost nismo uspjeli. Ja sam već rekao da je prejak Partizan, teško je, ti prije 45 minuta smo mogli da, majde da kažemo, neki način pariramo, drugo poluvrijeme nismo. Tražit ćemo te uzroke, pokušali smo da napadnemo, međutim teško nam je išlo, bio je dosta i težak teren, teško nam je išla ta cirkulacija lopte, nismo pravo ste stvorili nijednu priliku u odnosu na prvo poluvrijeme, zato sam i rekao da je to drugo poluvrijeme bilo mnogo slabije. Pa dobro, uprkos tim igračima koji nisu danas mogli da nastupe, u početku svake utakmice, ne samo ove, postoji jedan period adaptacije na protivnika, u današnjoj utakmici adaptacije na teren. Kao što znate, teren u Beogradu je perfektan praktično teren i vi se naviknete na takvu vrstu igre, da lopta može da ide brzo. U ovakvim uslovima to je potpuno jedna druga igra. I dok ne osetite protivnika, brzine i sam teren, logično je da prođe jedan određeni period. Dogovor je bio da ne srljamo, da upravo to uradimo, da 10 minuta ispitamo sve i da bude maksimalna koncentracija i da se što pre naviknemo i adaptiramo na uslove koje smo imali ovde.